opet isto, kod Staračkoga. Znači, prvo nju vozimo do pizzerije Gušte. Pa onda na Starački, pa onda na Bela Kužela. Mija, daj mi cigaru, molim. I'm gonna pop some crack. Čekaj da provjerim. Ja sam bio posljednji, što ti je križom uzoru shvatio. One noći kad sam te na minus 10 za Beograd pratio. Ja sam bio posljednji, kome si tada srušila muški san. Mogu valjda prvi bar da ti se javim. I sina čestisa. Sad će Ane Marijs kupiti tu pismu. Ja pozni pismu jednu. Ne, ja ću, što ću budalo javim. Ja napakao krema cigaretu. Ma ti nima me rušte, gospodar. Ja mogu palići narodnje. Ovo je barba. Roma nova, nije nova. A nisam ja nova, stara. Pa zašto na vi? Ja nisam toliko stara. Onda, oprostite. Imam 16. Oprosti, oprosti. Ne, imam 16. Neko da mi je daj mi upaljač. Isto je Luka javio. Upaljač mi daj. Ha, okej. Je to Luka? Pa mi ja. Što? Da mi upaljač. Luka, uzmi bazuka. Gospod! Gospod! Gospod je gospod. Ti! Naprati se dva puta. Evo da si pomoš jedno pitanje pitat. Kođe dva? Da mi upaljač. E, dobro. Dala sam, dala sam. Što? E, sad ružna. Pa reka da si ružna. Ali ovaj me neće odlušiti. Karba! Barba, a ti znam pričaš ovi gori? Imate sino, tako? Ajde, oprostite, oprosti. Reci. Sad, jedna bija. Molim, ljubav. Jesko ponoć, a ponoć je lijepa. Rekao moj, ujac, ko porez? Ujac, ko porez, drži paljač. Daj paljač, ušivač. Sad ću ja, da mi je jesko. Više ono crno. Mogu, baj, lijepa. Evo je kaj tebe, sve lišće. Da, vratite mi upaljač. Ma ko dvorena je, gdje smiri, znate, majke. Vratite mi upaljač. Sada je ba majke, smiri, jeba. Zašto, zašto, ko ti je rekao da si ružna, ej? Ovaj me neće doživljava, prijatelj. Prijatelj. Evo ga, pisma. Čekaj, trebam pričan s njom. Iz Vinski pričaš. S njom. Sa Selmom. Ja pivam. I što? Ja, ha? S Lorenom priča. Ja pivam. Čekaj, priča gospodin, gospod. Sali priča, ja pivam. Ti pjevaj. Što ste pitao? E, ti, što je ovaj tipa rekao da si ružna? Je. Zašto? Zato što? Jeste on tebi sviđa? Da! Ja ga volim. Jer je ti rekao da nisi lijepa. Ovdje nije to nekako. Tu! Od Selma, ljubavi, čujemo se sutra. Da. Selma, ej, volim te. Ljubavi, volim te. Mamija, hvala. Selma, gulku. Vidimo se, Selmica. Na Pagu se vidimo. Da. Kada? Idemo na zrči. Onda pijemo. Može tako? Da. Daj pet. Poslednji. Daj men pet. Ala Mija. Što ti je krišom? Da sutra. Ti ideš ono. Ide mi ja sad. Da, ali će ja biti nazad do 4-5. Onda pažu. Selmica, brne preka za tobom. Može. Meni isto s tobom. I meni. Ali idemo na večer vani. Naravno. Ovdje, gdje smo bili danas. Daj pet stara. Daj men pet, Selmica. Daj men pet. Tako, njoj je stara, a mene je gospon, barba. Imate sina. Selmica, muah. Imam. Kako znaš? Idemo s vašim brata. Vidimo se, rekao se. Da, da, da. Rekao se svi gleda. Kada godine? Ljepotice. Da tvoj mali gledat kuda će. Da. Zrće, pijemo. To si rekao. Ima, ima. Čombe, 30 kuna na sunce. Kako? Ali stara. Stara. Morao sam ja gledati. Lorena upaljač. Ja sam bio poslednji. Ajmo, šofer pivaj. Ti je krišom u sobu shvatio. One noći kad sam te. Na minus 10! Sad imam materijala za tabelo! Ja sam i poslednji! Kome si tada? Srušila muški san! Mogu valjda prvi bar! Vodija si ti gali! Se javim! Ne radi! Sija čestina! By the way, to toko da znate, kamera je upaljena. Ga snima zvuk. E, oprosite, kako ti mi zove? Edi. Edi, drago mi Ane Marije, ja se s vama najviše volim vozit, jer inače se bojim taksista, a vi ste mi najsigurniji, tako da vi mene od sada uvijek vozite. Može, može. Imane vaš privatni broj. Ja sam vas bala. Da li ste vi me njega? Da li ste privatni? Jeste, na podsjetnici.
10, za Beograd pratio, ja sam bio posljednji. Kome si tada srušila muški sad? Srušila muški sad, mogu valjda prvi bar. Sad ti se javi. Sad ti se javi. I sve da gleda. Ovo mi si gara, ovo mi si gara. Ogin ćemo prizu materinu. Nećemo dok ja vozim. Pokušao, samo sam. Samo nikad nije lagao, drugima me dao. Sa njih se sada ko s tobom borim, ali nije mi žao. Vežbam za pakao. Nemate neki reper, ne? Ne, cajke su najbolje. Cajke su najbolje. E, jel radite vi u subotu popodne? Molim vas, od šest. Jel radiš? Od šest. Od šest, ajmo četiri. Ovisi, što moramo, zašto? Jer moram jedna pisa za to. Možemo se dogovoriti. Može. Sjebu mi dan, sjebu mi dan. Žalo je na čas, opet u gradu tvoje oči on ima. Ko ti je lagao, ko šta je po svoje, da je dalo jednom sa mnom spavao. Sa mnom nikad nije lakao, drugima me dao. I prije ti imao. Sad tako sa mnom gorima i nije mi žao, već bom zapakao. Džavo je sa mnom stalo. Pa mi je ovaj moja najbolja petelica. Džavo je sa mnom stalo. E, bome nisam. Pa mi stalo. Opet u gradu tvoje oči on ima, ko ti je lagao, došao je po svoje, da je đavo jednom sa mnom spavao, sa mnom nikad nikad. Znate, ti treba skrenuti. Ode. Ja sam skrenuo nekako. Tako je, kada govorim, ali nije mi žao, već vam zapakao. Moje će komšije da se bune, a mene živo boli kurac. Ja mi se sako spala. Ma ja sam ja. Sa ima tri hlake manje. Ima nešto što unazad. Edi, vi ste moj najdraži i najsigurniji taksist. Ja se vas ne bojim, ja se vas trebam bojati. Da. Ne, jel tako? E, dobre. Na mira. Računajte, u subotu u 4 popodne mene vozite, ja ću vas nazvat još. A mene vozite, nemojte mi druga svjetla palit, molim vas. Ja zbojim, brat. Ne opasan, ja se žalim na kuće. Vidimo se mi u subotu, sutra nalaš mi u stvari. Može. Curke, moje ljubim vas, volim vas, volim i vas. Ja isto. Ja isto. Peace. Idemo sam moje kući. Moja kuća, moja hiža. Vamo krenut. Čekaj da vidim snimo. Krenimo. I kreni, i kreni, i jadio problemi. I dobro je tebi, i meni, meni, meni. Ja crvena, a ti crn. Tamo kod papilona, tamo kod onog žutog znaka. Ne, kod onog žutog znaka. Kod papilona. Prema papilona, da. Lobija kod žutog znaka. Da, ljubavi. Idemo sutra opet Cvaroga. Idemo. Idemo. Kad idemo pak? Na pak? Sejsti dan. Idemo, dobro. Učite liši taksim ili kako idete? Auto. Auto? Čija? Taksim. Ako vozi? Tento. Lamin. Čak. A idete na Zrč? Da. Zrče. Ne vjerujem. Tamo se svi prče. Pa ja vjerujem. Pa ja sam jedan put pa i nisam. Idemo na Zrče, Zrče, tamo se svi prče. Ne vjerujem da će vas puštati. Ne, zadnje dvije godine nas puštaju. Ja sam bila prvu godinu. Ma idete to radi
kako ona kaže, prčanje? Ne. Radi zabave. Radi droge? Mi smo šimunima. Radi muzike. E, gospodin, gdje je klima? Bože, kamera. Pa ne vidiš je. Mi smo na mene snimili. A snimali su zvuk. Samo zvuk. Ne. Ti trčiš ono. Doma. Trči. Trči dlaka. Trči dlaka. Ajde, 1, 2, 3, ajde. Kasne 20 minuta. A, dobro. A mislim, ostalo mi još da ne treba ono doma. Hvala, hvala. Vidimo se sutra. Hvala, hvala.